Dobar Vi dan. ćete meni uništavati kuću koju gradim već sat vremena, mrš! Ne uništao ti kuću, samo gradim pored kladionicu. A šta ti meni treba da govoriš da ja da gradim kladionicu? Mi ilegalno gradimo bez dozvole Republike Srbije. Primer. Ima da vas Možda. prijavim Vučiću. Da kako da Šta onda prijaviš, može on graditi? lik voli Može samo da- kladionice, kako da prijavimo. Može samo da nas podrži u tome. Nema ništa drugo. Popara, slušaj. Nemam ništa protiv da gradiš kladionicu. Ali bar mi udalji nekih 50 do 100 blokova od moje kuće. A, hoću kurac majmune. Joj, šta ti sad radiš, Freddy? Nemoj mi ti još kuću uništavati. Ne uništao, Zombija. ja samo pravim Da kladionicu. ste ovo napravili, kakav je ovo Hitler. A, ne znam, Se crko da Bog da. Ne može, Ajde. Freddy, jebot, uništavaju mi kuću. Usti ja se izvinjam. Pada kiša. Daj, brate, jebot, ono, poštu, Daj mi bar vrati ta drva, govno jedno raspalo. Aj mi sad vrati sva ta drva. Da bi sad mogli da stavimo kafić. Jesi napravio? Freddy, da li si ti to upravo napravio? Gdje mi je tajni čest? Jebem ti čest. A Bog da ga Da Bog da ga nikad ne pronaš. U njemu mi je bazuka. Vreme je za bum bum pička materina. Oleg, donesi drva, molim te, trebaju mi za kladionicu. Drva da dovršimo kladionicu, naravno. Ja stavljam sad sve živo moguće, znači samo da... I Freddy podržava rad kladionice, mirni budite. Pa da ću vam podržati svima. I Pomeranje Freddy, kutova. i Freddy, to ti pretiš Freddy, jel tako? Pretim vam svima. Ejde, stavi još drva, hoću stavim stava. Šta da još krov Nema mi popunimo. bazuke. Super, i još krov da popunimo i... Marš od mene, Freddy. I ti se jebi. I puši ti kurac malo. Ja, znam šta Jebi ću. ću guzbata raznesem. Da raširimo malo. Imat ću guzdove da vam raznesem. Gdje mi je bazuka, evo je. Fuck. Au. Ću vam raznesem guzdove. Sada, krov inače što da... Sad ćete da vidite kako muca dere jarca. Kako si ti cringe u pičku materinu. Neironično. Osanac sam, pušite mi kurac. Jebi ga mana. Dolazio, stavio sam znak. Jebem li ti... Ne. Dakle puca, ja se izvinjam. Evo ga. Marš, Freddy! Sada izgrađujemo opet. Ajmo mene nazad. Samo probaj još jednom. Ja sam da me pucaš dok vam uništavam kladionicu dok vi mene uništavate okoliš kuće. Uništavamo okoliš kuće, samo gradimo kladionicu. A šta je to, jebem te glupa? Pa građenje kladionic. Neću kladionicu pored svoje kuće. Buhuhu gradimo i onako. Ole, imam još 650 raketa. Jeste kurac, ne izmišljaj. Ja imam još 650 bolova u kurcu trenutno. Imam 650 slot aparata koje treba se ubaciti sada. Sad ću vas jebim, sad ću ja napravim još raketa. Kad neće ovaj da interveniše, bit će bum bum. Sad ćeš ti meni... Bit će govna u gaćama. Sad ćeš ti govno u gaćima da imaš, gdje je misal? Ćeš meni džoku bum bum malo malo. Ja sam go... Nemoj. Ne, ovo! Što radiš ti? Nemoj. Ide bombarde! Kraći to nazad. Kraći mi to nazad. Freddy! Neki Ole, kaj me gdje si? uništavio mi okoliš kuće. Alo bre, sad ne da mi ti- uništavaš! Ajde da me baneš, da sam briga u ruma. Opa!
Jesi mi ladno, brate, razne u kuću? Može čak. Brate, kuća ti je od kamena jebenog. I dalje! Dva sata. Nije skroz unište. No jok, sam je, brate, stavio 30 tija i razneo je. Server closed. Ništa nisam napravio kladionicu. Jebi ga. Ako se vratim, ako sljedeći put uđem u igru i vidim jebenu kladionicu pored svoje kuće, Pa hvala Bogu. a znajuću sve što smo do sad sagradili.